završio ono? Zvala me ovaj... Ljeljača, Sanić, nešto smo se čule sad. Kaže, jer šta spremaš novo nešto? Kaže, neki nešto novo spremaš? Spremio, pa snimili smo Bach. A tog Bach? Da. Zvukli i razne neke koncerte. Jesi završio neco? A? No, nema spremio, ja sam treba da kažemo na kraju pred ja ti znaš je ti rekla mi to je najbolji snimci koji ima. Kako da je, koliko nas je stvarno mnogo lepo. Da. Ćao Marija, gdje si dobro. Koliko je vremena ljudi prošlo. Aha. Nisu još svi, pa nisu još pale ljudi. Što je fino ogledalo, boj. Ništa, ništa, nema veze. Nema veze. Ovo smo uspjeli da ih savatamo. Da. Sigurno ima još ja.